Kaži sad. Da li gledate program televizije Smederevo? Da, divan je program i ima interesantne emisije. I... Šta vam se ovako dopada najviše? Pa i dokumentarne emisije tu, a i ima i zabavne te emisije, isto su kvalitetne. Divni ste. I kada najčešće gledate, da li svaki dan ili kad imate vremena? Pa penzioneri, znate kako, kad ima vremena u voćnjaku preko dana, onda posle podne, uveče i tako. A gde živite? Na Jugovo. Redovno gledamo i zadovoljni smo sa emisijom. Šta gledate najčešće i šta najviše volite da gledate? Pa, vesti. 5 sati, 7 sati, 9 sati, to stalno pratimo. Da li gledate emisije o 20 sati i koje? Pa emisije slabo gledam. Sad gledam ovu Farmu, pa gledamo neke serije. A inače gledamo i Smederevo, gledamo i... I naravno, pretpostavljam da vas zanimaju sve te teme koje su vezane za naš grad. Da. Televizija Smederevo, kad se sretem, gledam zbog vesti samo. I ništa drugo ne gledate, sem vesti? Pa vesti, ali tu ima te opštinske mesne zajednice, tu pričaju šta će da bude, šta će da se popravi i tako. To vas najviše interesuje? Pa to drugo što vas interesuje, neki program, da li su uredili tvrđavu, plaže neke, da li su uređuju i tako. Gledam. Šta gledate najviše? A najviše političke stvari me interesuju. Gledam povremeno. A šta najčešće gledaš? Pa najčešće gledam od kanala neke druge dače, a kad gledam Smederevo, to je uglavnom kada smo mi na Smederevo. Čime se ti baviš? Pa, treniram fudbal. A ti šta gledaš i da li gledaš televiziju Smederevo? Pa, gledam televiziju Smederevo kad smo mi na televiziji Smederevo. Gledam Ultru, gledam, da, Smederevo. Najviše gledam Crtačin Ultri. Pa, gledam uglavnom vesti. I da li još neku emisiju, neki program u okviru televizije Smederevo? Pa, ne bih mogao da se setim pred vesti, znam da... Pokušavam da pratim redovno. Pa ovo isto tako vesti to. Ništa. Gledate naš dnevnik, prvi i drugi? Pa da, pa kad se nađem kući. Da. A šta gledate na televiziji? Pa fudbal. Pa tako ja, sport. A ti šta gledaš? Isto sport. A šta tebe najviše interesuje? Pa, na primjer, neka TV show i tako sport. Televiziju inače slabo gledam, tako da sam uglavnom tu po Dunavu. Dosta sad gledam te programe, pošto smo na plaćenom osnovu ne radimo i tako. Nemam neke konkretno ovako emisije. Sviđaju mi se ove emisije što, recimo, po selima, ono, običaj i to. Kaži sad.